talenata dolazi i naš sljedeći natjecatelj. Ja se zovem Sven, a prezivam se Benko, a ovo je moj brat Ivor. Ja imam 7 godina i znam pjevati, znam plesat i znam pričat viceve. Sven je počeo plesat kad sam ja se počeo baviti time, pa kad je na Super Talento video iz moje kluba, dečke. Mislim da dobro plešem i mislim da ću biti dobar, da ću biti novi Super Talent. Evo napokon neko iz naše generacije. Jo. Bok, ja sam Sven. Novi Super Talent. Koliko dugo plešeš breakdance? Još to ne znam. Ne znaš još koliko dugo? Nisi još odlučio? Da, još nisam odlučio. Aha. A znaš, znaš komplicirane neke pokrete? Ne znam. Ne znaš? Ma zna. Ti si rođen za Super Talent, čovječe. Izvoliš. I sretno ti bilo. Sven, izvoliš. Uđi. Pred njih. Ovak iskreno kandidata još nisam vidio. Nijak. Svi govore da znaju nešto. Pa nisi tako mali, šta je ovo? Šta je ovo? Šta je bilo? Ja da pričuvam, jel? Što ja? Ajde, molim te, evo ti mikrofon, da te čujemo, molim te. E, tako je. E, bravo. Kako si, brate? Dobro sam. A reci, jel ti neko u obitelji pleše, brat, bratić? Da, brat. A on bolje od tebe pleše, šta misliš? Kaj? Jel on bolje od tebe? A ti isto ideš na treninge? Kaj? Dobro, Sven, kaj ti znaš? Znaš tancati? Kaj? Jel znaš plesati? Znam. Ajde da vidimo. Ajde ti pleši. Ide, pjesma, ide. Sven, pa ti si ozbiljan plesač. Kaj? Nikaj! Nikaj! Daj skini kapu da čuješ bolje. Kaj? E, to je... Kaj, to? Što si ti meni uopšte dao na očale? Pa da slabije vidiš. Čuvaš. Da, vratim. Evo, ljubavi. Je ovo tvoje? Pazi. Dobro, duša. On je uzeo od brata, samo što je brat posudio mami. Eto, djeca ne znaju lagati. E, dobro. Gdje mama drži novac u kući? Šalim se, ne trebuš. Dobro, novčaniku. Tako je. Ja njemu ne mogu reći ne. Samo da znaš da te ja volim i da si moj prijatelj i da imaš od mene da. A to ću ti... Hvala, molim. Ne, ja neću ništa reći, ja sam sve vidio. Odlično je to bilo. Ja isto kažem da. Molim. Oprosti, jesi tebi činilo da malo ovdje se ovaj ti vaćak se? Kaj? Zezam ti malo, bio si genijalan. Odličan. Kupio si nas i da li bi ti nas dvojicu mogao trenirat breakdance? To me brat trenirao. A jel bi ti nas dvojicu mogao? Ti sad znaš? Ne mogu. Zašto? Zato mi je preteško. Ma jo, da s nama radi, to je istina. Tebe ko će vola naučit tebe da se mičeš? Možeš nam pokazat samo ove korake, sam da probam to skinut. Ovo je brze, ovo, kaj radiš to, kako to ide? Evo, reći. Aj sad, Igore, ti? Igra mečka. Bravo, stari. Bravo, Sven, evo pet. Evo i naučale. Bilo si odličan. I znaš šta, drugi put se u kategoriji zabavljača prijavi. Pa publika te voli više nego bilo koga. Vidimo se, stari, drugi put. Svaka čast. Odličan. Ajde, to je ti sad to. Ne znam ja. Ajde, nauči.